Dečje pozajmno odeljenje Biblioteke Šabačke ima oko 4000 članova, a među njima su i učenici prvog i drugog razreda koji su bili ciljna grupa istraživanja knjige u šake Čitanje je zdravo autorki Jelene Podgorac-Jovanović i Biljane Bogojević. Rezultati su, pa mogu da kažem, solidni. Zaključke ćemo primeniti u tom smislu da se bolje uvežemo i povežemo sa školama i roditeljima i da na taj način podignemo kulturu čitanja u ovom gradu. Najčitalac ovog uzrasta za godinu dana pročitao je 109 knjiga. Onda čita neke priče. A kako je moguće da tako jedan mali dečak pročita 109 knjiga? Je li to puno? Jeste, to je puno. Tradicionalno, obeležavajući Međunarodni dan dečje knjige, u ulozi bibliotekara nađu se mladi članovi. Treba da učim kako da izdajem knjige, pošto sam ja ovde došla pre nekoliko meseci, a on ovde godinama radi, tako da ja treba da naučim od njih kako da izdajem knjige. Nikola i Milica, kao i rezultati istraživanja, opovrgavaju uvreženo mišljenje da deci čitanje nije interesantno. Kao i svako dobro istraživanje, i ovo je otvorilo neka vrlo značajna pitanja, a mislim da se ta pitanja tiču uticaja škole i pre svega uticaja porodice na razvoj čitalačkih navika kod dece. Mislim da je porodica malo zakazala, a kad bi samo ušli u ovo divno dvorište, u ovu divnu zgradu, mislim da bi pronašli način kako dopreti do dece. Međunarodni dan dečje knjige obeležili su i polaznici dečje kreativne radionice izložbom Tragom naše tradicije. Inspirisani prošlošću, stvarali su likovne i literarne radove na temu Nemanjića, zadužbina, starog novca, mitologije. Moram da vam priznam da su nam deca dosta pomagale u izboru tema, tako da smo mi samo našim istraživačkim radom doprineli da prosto oni na jedan jako interesantan i kreativan način istraže sve ove jako lepe oblasti. Izložba se može pogledati u naredne 2 nedelje u holu Biblioteke Šabačke, a namenjena je kako deci, tako i odraslima.